Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kada ste vidjeli naslov, vjerojatno nemate pojma o čemu se radi, isto kao što ja ne znam šta radim sa svojim životom trenutno. Ali toliko toga se desilo u posljednjih mjesec dana da ja zaista mislim da je moj život neka simulacija i da neko drugi se malo igra sa koncima. Tako da sad ću vam ispričati šta se desilo. Uglavnom, sezona u onom hotelu u kojem smo radili se završila i mi smo sad ovdje već nekih 10 dana kod prijatelja, zato što se pre nekih 20 dana desilo to da smo mi dobili ponudu za posao. I to na Floridi. Ja to nisam mogla da odbijem. Ja bukvalno nisam mogla da odbijem kada sam čula da ću zimu provesti tamo gdje je stalno leto. Resort u kome treba da radimo je bukvalno raj na zemlji. Jedva čekam da odemo i da vam snimam sve, jer verujte mi, ne mogu. Da, uglavnom mi smo stvarno isplanirali već da odemo kući, bukvalno je bilo to, nisam planirala nikakvo ostajanje ovdje. Desilo se 2 sata nakon što smo mi platili depozit za stan u Beogradu da se vratimo i živimo sa našim psom kao što je pre bilo i duša me zabolila, verujte mi, ali mislim da je ovo prilika koju ne bi trebalo da propustimo. Sutra krećemo na road trip, dobro ste me čuli, road trip od Maina do Floride. Trajeće nekoliko dana i vodim vas svuda sa sobom, jer bukvalno mislim da će ovo biti savršeno putovanje. Pitate se kako idemo do tamo, idemo autom koji smo kupili. To sam zaboravila da napomenem. Kupili smo auto ovdje i snimit ću vam ga posle, vidite kako sve izgleda. Iskreno, jako je cute. Kreće taj haos i ludnica jer mi imamo gomilu stvari. Vratno ste vidjeli po mojim prethodnim videima koliko ja zapravo imam haosa u sobi. Sada smo se prebacili ovdje u drugu sobu kod prijatelja i bukvalno su nam sve stvari u autu, osim onih koje smo nosili ovdje za svaki dan. Tako da moram sad sve da pakujem, da vadim iz kofera, da odvojim koje ću kofere da koristim za putovanje, koje neću da otvaram, da čisto budu u gepeku. Čeka nas haotična nedelja, ali možda najbolje u mom životu. Idemo sada da vam pokažem auto. I evo ga, u pitanju je Kia. Uzeli smo i nove tablice pre neki dan. Auto je ogroman, u pitanju je minivan. Znači imamo bukvalno 8 sedišta unutra za cijelu porodicu koja će možda doći, pričat će vam i o tome. Auto je bio od naše menadžerke sa prethodnog posla. I ova sedišta su bila toliko prljava, morat ću još jednom da pređem, ali osjećam sliku kako su bila pre i evo vidite sada, dalje je malo haosa, nema veze. Evo kako se otvaraju vrata, znači zanemarite haos, ali da, imamo ovdje sedišta, imamo i pozadi sedišta. Tako da, iskreno, ovaj auto je savršen za porodicu i mi se nadamo da ćemo dovesti naše roditelje i braću i sestre negde početkom sljedeće godine ovdje ako uspiju da dobiju vize. Ja sada planiram da odem do Walmarta ili možda Walgreens ovdje, svejedno, da uzmem neke stvari koje mi fale za auto. Hoću da opremim za put, bukvalno da imam maramice, ne znam, vode, energetska pića, da imam ovdje za umivanje i moramo da zamenimo sjelicu napred, nešto nam ne radi. Ne znam kako se to desilo, kad pre se desilo. Uglavnom da, ovo je naš slatki autić. Iskreno mi smo prezadovoljni, ne znam. Krenuli smo ka Walmartu i ide moja drugarica sa nama, znači ću vam pokazati. Evo je Miljana. Ćao! Ona ide po njenu mamu, mi idemo do Walmarta i tako se vozimo zajedno. Idemo da kupimo sve što nam treba za put, snimam vam sve to. Ja sam u Walmartu nekad malo smaraju i ne daju da se snima, ali valjda niko neće da vidi ovu kameru jer je premala. Ja ću da se potrudim da sakrijem. Ja sam jako uzbuđena jer ne mogu da verujem da sutra u ovo vreme, otprilike, malo kasnije, ću ja biti u New Yorku. Dalje mi je nerealno i dalje ne mogu da verujem da se to zapravo dešava. Uglavnom da vam ispričam malo ukratko o našem putu do Floride. Trajaće nekih 5-6 dana, ne znamo i dalje ništa zvanično, jer ima dosta mesta koje želimo da posjetimo usput i nemamo pojma gdje ćemo se koliko zadržati, ali znamo da ćemo u New Yorku biti 3 dana.
Tako da je to jedina usputna stanica gdje ćemo se toliko dugo zadržati. Ovo sve ostalo će biti možda po jedan dan, par sati. Idemo oko uz obalu i tu je savana, tu je, ne znam, bit će Orlando, Miami, svašta nešto. Idemo skroz dole do Dakija i jedan dan puta će nam biti samo kroz okean. Znači, ne mogu. Ja moram da snimim Q&A ovih dana. Verovatno će to biti kad budem stigla u New York i kad budem sela u Central Park da lepo onako imamo lep ambijent za snimanje i da vam ispričam sve kako smo mi došli ovde, kako sad ostajemo, sve do detalja jer imam dosta pitanja i već sam postavila onu anketicu da mi pišete pitanje u komentarima. Tako da očekujte Q&A uskoro, samo to da vam javim. Nađem kutiju neku u kojoj ću se ovo spakovati da mi stoji pozadi u autu. Nemam one male kante za đubre, tako da ću probati to da nađem jer mi je stalno đubre u autu i nemam gdje da bacim. Morate da vidite ovaj deo, ovo je moj omiljeni deo, bukvalno raj. Ne mogu. Stiglo im je sve novogodišnje. Idemo da vidimo jelke. Ovo su gore. Kako su predivne. Našla sam ovo, ali mi se nešto ne sviđa. Nije mi estetično, ne znam. Razmišljamo da kupimo ovaj frižider. Bukvalno ima ogledalo iz nekog razloga jer može skincare da se ubaci unutra, a može i da stane ovako 6 limenki. Ne znamo što da radimo, da li nam treba ili ne. Nadam se da smo uzeli sve što nam treba, vjerojatno je napolje već pao mrak, tako da ne znam da li ćemo uspjeti sve to sad lepo da vam snimimo. Ali moramo večeras da se pakujemo, tako da nam nema druge svakako. Kako smo mi završili, napolje bio pljusak. Gledajte kako je lepo. I prestaje. Duga! Mislim da ću ja sada odmah da ubacim ovo sve u auto, jer mi je dan i ovdje ima dve duge. A to je cijel luk. Duga kreće onda iza i ide sve do ovdje. Ne znam da li vidite iza drveta. Predivno. Ćemo sada stavljamo odmah u auto. Prvo imamo ovo za sedište. Na kraju sam uzela samo to. Iako sam htjela da uzem kutiju, neku estetičnu, nisam mogla da nađem, tako da poslužit će ovo da se lepo rasporede stvari. Samo je bitno da ne budu svuda po autu i po torbama i šta god. Evo ga. Samo jednom čoveku di. Ok, ovo je postavljeno. Sada ćemo da punimo šta sve imamo za unutra. Mislim, imam dosta nekih stvari kod kuće koje moram da ubacim unutra, ali sad ćemo staviti ovo što smo kupili trenutno da čisto sklonim to sa dnevnog reda. Imamo ovaj hand sanitizer. Evo ćemo naravno ubaciti. Kako je sladak. Ok. Snimit ćemo na kraju kako sve izgleda, ne brinite. Zatim imamo ovo za prehladu i temperaturu, to ću isto da stavim ovdje. Imamo jedan Aquaphor, njega ću da stavim ovdje sredini. Žvake, ovo je za ispiranje usta. Imamo lekove. Imamo jednu micelarnu i ova dva isto za ruke. Imamo ovaj jedan mali roller za dlake. To mi definitivno treba jer iz nekog razloga uvijek imam dlake na crnoj garderobi. Iako nemam više ljubimca ovdje. Ovo ne ide tu. Imamo maramice, njih ću nekako probati da ubacim. Ovo već nema mjesta. Šta je ovo? Sad se iznervirala. Šta god, stavit ću bar jedne maramice ovdje, a ovo ostalo ću negdje da naguram. I imamo ovaj set prve pomoći, Hansaplaste, ne znam što svi imaju. Maramice, ok, to ću da stavim isto ovdje. Negdje. Nekako! Evo kako trenutno izgleda. Ovdje imamo za ruke, imamo micelarnu, ovdje nam je Aquaphor, lekovi, žvake i ovdje je ovo za ispiranje usta, imamo maramice. Ja moram da dodam nekako tufere, ne znam kako ću, vjerojatno ovdje iza. Čekaj da vidim. Da ću ovo da stavimo ovako ovdje. Ok, može.
Ma dobro, topi. Evo ga, znači nije baš estetično, ali što da mu radim? To je to. Vidjeli ste da smo uzeli ove Celzijuse, ja da čekam da ih pijem. Imamo vodice, ovdje to ćemo da rasporedimo kad budemo stigli kući. Imamo i ovu kantu za đubre. Prvo sam htjela da uzem one manje, jer su mi, jel te, estetičnije, ali nisu praktične. Jer mi kad imamo đubre, uglavnom imamo veliko đubre od hrane, od tipa flašice vode, soka, šta god. I mislim da je ovo dosta praktičnije da bude ovdje pozadi. Ok, sada zakačimo i ovo. Samo, mislim ti ide ovako. Da. Šta god, neestetično, ali praktično. Vodimo se time. Već imam neko đubre koje mogu da ubacim unutra. Ovo, nebitno, slatko je. Sada idemo negdje samo da jedemo, usput, vjerojatno KFC, smučilo mi se bukvalno, ali ajde. I pravac kući da krenemo sa pakovanjem, jer jel te, još uvijek ništa nismo spakovali. A imamo i dosta stvari koje treba da operemo i osušimo. Nema spavanja večeras, ljudi, nema spavanja! Sada sam se sjetila da mi treba jedan power bank, jer znam da će mi nestajati baterije u New Yorku pogotovo. I upravo smo se prejeli. Tako dobar ovaj spicy chicken sandwich u KFC-u. Znači, no KFC, smučilo mi se bukvalno. Evo su ovdje, samo Stefi to mora stručno da odabere. Meni je ovaj baš sladak. Sada smo našli ovaj samo, koji ima 10.000 ovih. Ne mogu da verujem da sam ovdje ušla i uzela samo ono pošto sam došla. To se do sada nikada nije desilo, ljudi moji. Hello, krećemo sa pakovanjem. Ovo će biti zanimljivo. Ovdje imamo neke stvari koje sam sad povodila iz fioka. Ovo je bilo što smo nosili posljednjih par dana i generalno ima svega i svačega ovdje. Tako da ću ja sad polako krenuti da odvajam stvari koje znam da ću nositi za New York. Mislim da ću pakovati po outfitima, jer to se generalno najbolje pokazalo do sad kad sam se pakovala. Uglavnom krenem, napravim 2 outfita i onda samo nastavljam da ubacujem stvari koje mislim da ću nositi, ali ću se sada potruditi da ne bude tako, da zapravo stvarno ponesem samo outfite koje ću nositi i možda po neku stvar čisto za svaki slučaj. Našla sam bluzu koju nosim za hosting i na njoj ima i dalje name tag. Ne zanima me iskreno ovo. Go away. Ovo nam je kofer koji ćemo nositi. Njega smo kupili ovdje pre par dana i on je jedini nov. Imamo 2 stara kofera. Jedan su nam slomili na aerodromu kad smo stigli ovdje. Bukvalno fali ceo točak dole. Ima onako rupa. Tako da njega sigurno nećemo da koristimo. Ovo je bukvalno maksimalno svetlo koje možemo da imamo u ovoj sobi. Ovdje ima lepih stvari. Ili nije mi dobro. Nije mi dobro, znači... U New Yorku je hladno, baš sam gledala prognozu. Pre neki dan su rekli da je pao sneg. Na par minuta, ali svakako je krenuo da pada sneg. Ja ovdje malte nemam ništa od zimskih stvari. Pre neki dan sam išla second hand i kupila neke stvari. Vidjet ćete na Instagramu. Ali generalno nisam opremljena ni za Floridu, jer mi tamo trebaju kupaći kostimi, nemam ih dovoljno, a nisam opremljena ni za zimu. Ja imam nešto za između, jer je cijelo leto u Maine-u bilo kao proleće. Taj kofer o kojem sam vam pričala, koji ima slomljen jedan ceo točak, to smo nam odvalili na aerodromu. Imamo još neke stvari koje ćemo sada da prebacimo u ovaj kofer, jer ipak nije bilo dovoljno mesta u onom jednom u kojem sam ja rekla da će biti dovoljno mesta. Koliko stvari mi imamo, koliko stvari mi imamo, nije mi dobro, odustajem. Ja sam rekla da pakujem outfite, ništa od toga, znači ništa od toga. Bukvalno sam batalila nakon jednog outfita, jer ja stvarno ne znam što ja nosim. Drugi kofer pun, ovo su sve stvari koje ne nosimo. Pustili smo Grey's Anatomy da gledamo, to nam je trenutno obsesija, znači gledamo svaki dan po ceo dan kad god možemo. Moram da šišam Stefana, znate li vi to? Ja ne znam dok ću ovako da čekam poslednji moment da se pakujem, ali uvek bude ovako. I to je najgora stvar na svetu, jer ja sam sad preumorna. Trenutno je 9 sati uveče. Ja želim da spavam, jer sutra ujutro krećemo rano i treba nam snage da ceo dan budemo
u Bostonu i posle u New Yorku i da se smestimo i sve. I ja sam sad krenula da se pakujem. A imala sam koliko dana sam htjela posljednjih, znači svaki dan sam mogla krenuti da se pakujem i ja nisam. I stvarno ne znam čemu to sve da radim u posljednjem momentu. Ja moram da odradim posle toga jedan everything shower. Nalakirala sam nokte u crno. I već su mi se nakazili, tako da ću morati opet da pređem. Mislim da je to za večeras, da ćemo odraditi sutra ostatak koji imamo. I ujutru treba sve to da prenesemo do auta, jer nećemo sad pošto je kasno, a ovdje ljudi spavaju. I posle se javljam verovatno ujutru da završimo ovaj video, pa krećemo u avanturu. Ovdje imamo punu fioku bakšiša koji smo skupljali. Dosta smo i trošili odavde, ali mislim da ima možda $1000 ovdje, što najgore od svega. I gledajte koliko jedinica ima. Znači, kad krenem da brojimo, ovo nije mi dobro. Uglavnom da ćemo sve spakujemo u neku kesu i samo da ponesemo i verovatno ubacimo u banku, jer ne znam šta će mi ovoliko jedinica. Ljudi, vi ako meni verujete, ja sam samo ovako stvari na kraju počela da ubacujem u torbe, random. Ja nemam pojma gde je šta. Znači imamo koliko hoćete ovih Walmart i Target torbi. Ja imam tegove. Ja imam 2 tega ovde koje ne znam kako da ponesem. Znači i to moram isto auto da nosim. Samo da vidite koliko je sve na kraju haotično. Šta sam ja kupila ovaj organizer ovde kad je meni haos u autu? Prilike znam gde su mi najbitnije stvari. Ovde, osim ove kreme koju sam ubacila jer sam zaboravila. Vidite tamo. Da, uglavnom ovde su mi stvari koje su mi najbitnije za danas i sutra i ovdje mi je laptop. Jer ja bukvalno ne mogu. Ja samo jedno čekam da krenemo. Ovo mi je sve previše. Dosta mi je svega. Moj outfit, obukla sam ovu bluzicu i bukvalno ove pantalone i dole imam Ugg papuče, cozy. Imamo i ovu ogromnu kantu Nutelle od 3 kila koju smo uzeli sa prethodnog posla. Zato što, jel te, samo mi jedemo Nutellu, tako da sad i to nosimo do Floride. Mislim da bi to bilo to za ovaj vlog gdje smo se pakovali i spremali i sada krećemo na put. Ja vam snimam posebne vlogove za svaki grad. Mislim, vidjet ćemo kako će to izgledati. I dalje ne znam. Znam samo da ću sve da snimam i da idete svuda sa mnom. Tako da se subscribeujte i očekujte novi video veoma uskoro. Trudit ću se da editujem usput dok se vozimo, da imam vremena za sve, jer što drugo da radim? Osim ako mi ne bude muka. Jer meni uglavnom bude muka kad se vozim i gledam u telefon. Tako da, to je to. Poželite nam sreću i vidimo se u narednom videu. Bye!